Porodica Zarin iz Jaše Tomića obrađuje 350 hektara pod usevom kukuruza. S obzirom na to da se nižu tropski dani, sa Miletom Zarinim razgovarali smo o uticaju vremenskih prilika na ovu kulturu. Ja mislim da je svakoj nadi došao kraj, da sad bismo imali poplavu 2005. Da se možda tamiš ponovo izlije i da se povuče za dva dana ili za jedan dan da ne napravi štetu, da ne bi bilo koristi, jer mnogi kukuruzi su ostali mali, nisu imali dovoljno vlage da se razviju i evo ovaj ovde kukuruz naš, on je počeo da pušta metlicu na ovakvoj temperaturi i to je problem, neće da može da se opraši, neće da stvori klip, neće da stvori zrno. Tako da se plašimo da će da bude maltene katastrofa. Šta je sa hibridima koji su otporni na sušu? Koliko vam sada oni znače, kako su se pokazali? Vidite, to su samo priče da bi mi, što ja kažem, naseli na takve priče i prihvatili to njihovo objašnjenje. Ja u ataru nisam vidio ni jedan kukuruz da je drugačiji u odnosu na sve hibride koje sam video, tako da mislim da možda na onako prvi pogled izgleda lepše. Jedan da ima lepše lišće, ali to ništa ne znači na ovakvim temperaturama koje se sada očekuju da će da budu i predviđaju da će da bude 38, pa možda i 40. Niste optimistični ako dođu padavine? Pa nisam, zato što je zakasnilo, znate kako. Mi smo i pre 10 dana rekli kad bi u naredna 3-4 dana pala kiša, bilo bi nešto. Evo i danas da tako isto kažemo, mi živimo u nekoj nadi, ali je realno da tu ne može da bude nekog roda. Nažalost, ove godine kada je reč o kukuruzu, poljoprivrednici će ostati nezadovoljni.